Ovako, sada ćemo da rešimo zadatak koji kaže, deltoid se sastoji iz dva jednakokraka trougla, čija zajednička osnovica iznosi 40 cm, a kraci su 25 cm, odnosno 52 cm, potrebno je da izračunamo površinu deltoida. Ja ću na przaka ovde da skiciram jedan deltoid i vidjet ćemo otprilike šta je dato i šta se traži. Znači, taj deltoid ima dva jednakokraka trougla. Dakle, taj deltoid ima dva jednakokraka trougla, čija zajednička osnovica iznosi 40. Dakle, ovo ovde je 40, to je upravo i kraća dijagonala deltoide, ja mogu da je označim sa D2, po tekstu zadatka je 40 cm, a kraci su 25, odnosno 52, znači stavit ćemo da ovaj krak 25, drugi krak da je 52, možemo da uzmemo da je A 25, BD 50 i 2. Mi sad možemo drugom dijagonalom D1 da podelimo datu dijagonalu na dva dela od po 20 i ako želimo da nađemo površinu ovog deltoida, moramo da nađemo kolika je i druga dijagonala, dakle, biće nam nepoznata dijagonala D1 i biće nam nepoznata površina, to moramo da regulišemo da bismo mogli da rešimo ovaj zadatak. Dobra stvar kod deltoida jeste da se njegove dijagonale seku pod pravim uglom. Tako da mi ovde možemo da uočimo više nekih pravouglih truglova. Za početak ćemo posmatiti ovaj pravouglih trugao šta kod njega imamo. Kod njega imamo da mu je... Kateta 20, a hipotenuza 25, potrebno je da nađemo ovo parčajde, ja ću da ga označim sa x. Kako možemo tu nepoznatu katetu prvog ugloga, trogula da nađemo? Pa Pitagorenom teoremom će x na kvadrat biti jednako 25 na kvadrat minus 20 na kvadrat, odnosno x na kvadrat će biti jednako 625 minus 400 x na kvadrat će biti jednako 225, a samo x će biti jednako kvadratnom korenu iz 225, što je 25. Dakle, dobili smo da je ova dužina ovde 25. Potrebno je da nađemo i ovu dužinu ovde, ja ću da je označim sa y. Opet imamo još jedan prvouglitrog, a ja ću da ga izduvim ovde. Tu sad imamo neku hipotenuzu 52, kateta je 20, nepoznata je druga kateta je y, dakle opet premenom Pitagorine toreme, y na kvadrat će biti jednako 52 na kvadrat minus 20 na kvadrat, nažalost ne znam na pamet koliko je 52 na kvadrat, tako da ću ovaj zadatak da rešavam premenom razlike kvadrata, dakle bit će prvi minus drugi, što množi prvi plus drugi, y na kraju će biti jednako 52 minus 20, to je 32, puta 52 plus 20, to je 72. Malo ću ovo da prekomponujem. 32 ću da napišem kao 16 puta 2, 76 kao 36 puta 2. Y će biti jednako korenu iz svega toga, znači koren iz 16 puta 36, ove dve dvojke ću da pomnožim da dobijem četvorku i sad korenamo sve to, koren iz 16 je 4, koren iz 36 je 6, koren iz 4 je 2, i dobit ćemo da y 4 puta 6 je 24, puta 2 je 48. Kako dobijamo kolika nam je dijagonala D1? Pa dobijemo tako što saberemo koliko je x i koliko je y, jer je cela ta dijagonala jednaka s biru x plus y, znači ta dijagonala će biti jednaka, x nam je 25, y je 48, dobit ćemo da je ta dijagonala 63, i sada lagano možemo da nađemo površinu, d1 puta d2 kroz 2 je formula, umesto d1 pišemo 63 puta, umesto d2 pišemo 40 pa kroz 2, površina će biti jednaka, skratimo dvojko i 40 sa 2, ovde ostaje 20, dole 1, Dakle, po rešinu dobijemo tako što pomnožimo 63, 20, a to je ako se ne veram 1260 cm kvadratnih i ovim ovaj smo rešili ovaj zadatak.